Pošto se mene lično tiče, pitali su me da li sam očekivao. Ne razmišljam o tome da li sam očekivao ili ne. Nadam da se ne čekam, dođe ili ne dođe. Prosto nisam bio opterećen time. Kada sam odgledao sve te predstave, tamo je bio sve vreme festivala, ja sam video da mi jesmo napravili mnogo dobru predstavu koja prosto pomera granice estetike na samom festivalu. Najveći uspeh, ja moj lično smatram da mnogo se pričalo o predstavi Malih jeza i pre nego što smo je mi odigrali. Do te granice da je postojalo strah, kao ljudi kad odgledaju, bojim se, razočarat će se, kao imate dobru predstavu, ali nije to to. Međutim, ne, mi smo apsolutno potvrdili sve one priče koje su se pričale po Srbiji pre festivala i najveći uspeh smatram to što je direktor malo pre rekao, uvek nam postoje pozorišne kuhinje, uvek nezadovoljni komentarišu. Verujte mi, ja sam sam bio na to večer kada su se čitale nagrade, sutra da su mi se predložili direktori kolege. Najlepši osjećaj kada ste u tuđem gradu, gde nemate nikog svog, a svaki put kad pročitaju da li vaše ime ili ime vašeg pozorišta, publika ustaje, aplaudira i viče bravo. Mislim da je to najveća satisfakcija i najveće zadovoljstvo, veće nego bilo koja nagrada, je, verujte mi, tu se tražila karta više. Mi Jezu smo i tamo igrali kamerno. Pored određenog broja sedišta, tu se prvo ubacio još jedan red, pa još dva reda. Pa su na kraju, da mi ne znamo, ubacili još dva reda, jer i mnogo ljudi je ostalo ispred. Tako da se nadamo da ćemo mnogo biti kada ulazarecu, jer prosto je potreba da to svi divan osjećaj sve.